Slušaj, Daro. Sutra će doći ona žena iz Zagreba što nose djecu. Moraš ga dat. Ne mogu. Moraš. Inače će ga odmah vratiti u bolnicu. Završit će kona djeca malo prije. Jedna djevojčica što je bila na spisku da pođe je ubijena u podrumu. Imam njen redni broj, pa da probamo pod njenim imenom da ode. Mogu s njim? Ne može. Nema kako. Ne dam da nas razdvoje. Daro. I da kreneš, kad vas budu davali po kućama, sigurno će vas razdvojiti.